bilo je, oboje smo krivci, opet u taj bolestan... Čekaj, Aljo, opet smo imali nešto, to je istina, iznala si istinu, ja sam ju priznao, prihvatio, krivci smo oboje, više ja nego ti i to je to. Jel okej? Evo, jesmo rekli sad javno jedno drugome, nema spominjanja, nema... Ja sam rekla, znači, samo sekund, ja iza svojih odluka stojim, ja nisam pička, ja ne moram da se pravdam ni svoje floti. A ni ja se ne moram nikom pravdati, pa evo vidim da sam ti u lajbu bacio, šta? 31 poziv u toku noći, ko te zvao kad si morao da se pravdaš? Pravdaš se i tekako, znači jednostavno nisi dovoljno jak muškarac, da radiš stvari koje želiš, nego ti drugi kreiraju život. Ok, mama kreira život, jednostavno, nemoj da me vređaš i da me ponižavaš jer ja tebe ne vređam. Ok, ne vređam ti, ne ponižavam te, samo ne želim da ja i ti upravo to radimo, da se ponižavamo, da se vređamo, da se uopće spominjemo, je li to pošteno? Naravno. Je li to korektno, je li to ljudski? Jeste, nema potrebe onda da kačiš storije za mene kakve kačiš, znaš ti na što si aludirao. Šta sam okačio? A dobro, nebitno, ne danas, juče, prekjuče, ne znam kad je to bilo. Reci mi šta sam okačio vezano za tebe, molim te mi reci, ne znam. Jednostavno, to je ružno, to je klošarski i to je to usuštvo. Ajde mi reci šta sam okačio, molim te mi reci šta sam okačio vezano za tebe na story. Znaš ti šta si okačio? Je vrlo dobro. Nije tu par, jesu Allahan. Stojite jedno drugom Boga, Filipe, lijep ti. Možda ne znam šta sam okačio vezano za djete, Aljo. Maja, slika, vi ste jedno za me. Ej, pusti me tih tvojih lafina jeftini. Ja ne znam ljudi da sam bilo kakav story okačio. Ja i ti protiv Maji i nekog još. Ajmo ja i ti, Aljo, jedan da te podelim. Majo, ajde. Nom sam se dovorio, nemoj me uzimati uska, pusti me ono sa Aljom indirektno, direktno mene, vrijeđanja, pominjanja, ja tebe neću pominjati, sve ti najbolje želim. Pusti me samo, ne spominjem te. Naravno, niti mene i to je to u redu. Ok, pošteno, hvala. Maja neće moći izdržati, Maja ne može izdržati da ne spominjem. Ajde, ne brini se. A izađi iz lajva da ja i Aljo sada da ja riješim. Ne znam, izaću.